Ne trebaš ti mene da se plašiš. Ne trebaš ti mene da se plašiš. A što ti mene napadaš? Zato što ti pičketine. A što želiš od mene? Zato što ti pičketine. Zašto? Svakom. Zašto? Što sam raskinuo odnos? I onaj tam. Pičko, jedna dok ti je trebala, bila ti je dobra, pričao si sve najbolje. Što je mi? Nije ne ostavio! Što je tebi? Što je tebi? Što je tebi, kurvo luda? Ma mrš pičketino jedna, ma. Što je tebi? Mrš pičketino. Što je tebi? Tebe niko neće jebat ni ostavio. Ma šta bo, ja bi ti izbala nožem, budala. Obušla bi mi kurac. Nožem bi ti izbala. Kurac bi mi popušao. Mama, tata ti pičko. Ma ne imaš kurac, ovo ne radi, razumiješ, muškarci. Ovo rade pičke. Ne, pičko, pičko. Imam problem. Što sam pička? Nekog koga volim povrijedio. Zašto sam povrijedio nekog? To je nekom, nije mi pasao taj odraz. U čemu je problem? U čemu je pičko? Zato što ti ne odgovara. Zato što si joj govorila sve najgore. Ti možeš jedino kurac da mi popušiš ako dam odobrenje. Ne imaš ti kurac, to je pička. A ne dam odobrenje. Tu je pička, druže. Tata ti je pička. Tu je pičketina. Tata ti je pička. Pičkice, znaš da si naviko tamo bobacaju vrata i gure. Pičko. A pička ti tata. Pičko. Tata mi pička. Ti sad braniš djevojku za koju si govorila sve najbolje. Moj tata da je pička, ne bi napravio ovako jaku ženu. A pitam se šta je tvoj kad je napravio pičketinu, brate. To je dijametralna razlika. Pičkice. Koji je problem tvoj? Jesi ti ostavljena? Ti meni tatu. Jebote, ja zaboravio da sam s tobom bio u vezi. Moj tata mangupe pravi, a tvoj pičke kao što si ti jesi. Pičko. Pičko. To ne rade muškarci, nego pičko. Pičke! Šta je ovo, ljudi? Pičketino jedna. Ima cigare, valjda, pa je poludila. Pičketino jedna. Jebote! Izbaš ću te nožom! Štoš me izbodat nožom? Ja bi te izbola nožom. Što ne probaš, da vidiš? Što ne probaš, da vidiš? Pa neću da probam, bježiš, druže! Neće niko! Bježiš, satano! Ne možete pičke sa mnom kako hoćete! Nisam ja baš tako lako zaljubljive prirode, znaš, pičko? Pičketino! Ajde, dečki, ko nije pička da dokaže? Ajde, mangupi! Eto, Karić je pička da pro sebe! Karić, osim djevojko, kreni put da kažeš da nisi pička! Ajmo, šta čekaš, Mićo, dokaži da nisi pička! Mićo, Mićo, daleko veći mangup od tebe! Evo, Mićo je mangup veći od tebe! Pičko, ja ne znam! Bacila si oko na Miću, a? Bezobraznice jedna! Mićo, ja ti, da ti kaže Mićo da te on napravio, pa da mu dođeš u pub da mu pušiš kurac! I to radi pičke, jer se bojiš Miće! I osude, eto si ti, eto si ti. Hoće li neko se žrtvova da ovog ratnog zločinca iz roka? Ne zna da je Dejan isto pička koji se družio s Mladenom Vuletićem, koji je bio sa Dalilom, isto mu se tako smješkao jer je pičketina i tako što se jedan drugom smijete. Pičke jedne, a ja nisam valjala jer nisam dala na svoju drugaricu nikad. Pičke jedne. Ti bi rado dala, ali nemaš kome da daš, to je problem. A dala bi ti dala i dala i zvala. I dala i zvala. Udararke, budite mirne udararke, doće kurac sve da vas namiri. Meni bolje biti sama pametna. Jel ima neko u ovoj kući da bi za mene ko za brata učinio jednu stvar? Da, s onima koji su iz ljubavi iskoristeni. Iz roka, Irmo. Ima li neko? Ima li neko da ovu naranđastu čupa kabro iz roka? Molim vas. Popušiš ti kurac, jesi čuo? To i jes na tebe, pušenje kurca, jesi pička. E, tako. Ali ti, Matora, imaš muda da sprem ove pičketine. E. Evo ti pičko. Pa sad laj, džukelo jedna. Pa duša boli, znam da boli. Niko da nije otvaro slučajno. Neka džukac tamo bude do klipova. Znaš, pičketino. Ajde. Uovo, u boks, u boks, u boks. Pizda ti, materina, džukelo. Što otvori? Neki joj otvori koji joj je drug. Evo drugarica. Džukela u boks bez brnjice. Inače ćeš interes zvat. Da riješe stvar. U veterinarsku cijepivo drm. Kojiš? Tamo ohladi šargarepu pa se vrati. Puši kurac Mići i budi dobar. Ovo ne može ovo u tamni, ovo u tamnicu da zatvoriš, ovo vi. Pustite vi Miću na miru, pustite vi Miću, Mića je u penziji.